dođite, provedite se, uživajte u muzici, ali nemojte se drogirati. Nema opravdanja. Ne postoji ni jedno opravdanje da se drogirate, ne postoji ni jedno opravdanje da upropastite svoj život ili tuđi život tako što ćete se drogirati ili tako što ćete na egzitu učiniti nešto jako glupo zato što ste bili drogirani. Policija će učiniti sve da smanji količinu narkotika, a svakog koga pronađemo, bez obzira da li je diler ili konzument, učinit ćemo sve što je u našoj moći da završi u zatvoru i da za to bude kažnjen.